Pa može, ne znam čega da počnem, da li počnem od istorije. Da počnemo onako, ko je vama ispričao tu licedensku priču i ko je vas nagovorio? Ja sam učio to, znači u školi sam učio, mislim da sam poslednji koji je učio u vašoj školi. Iz toga sam diplomirao. Znači da zanat potiče pre, otkad postoji brašno i med. Od to doba taj zanat postoji. Recimo, najrazvijeniji je bio u Egiptu za vreme Ramzesa II. Pre, u prve nove ere, 400 i ne znam koje godine. Licideri? Baš su licideske radnje bile. Samo se radilo po njihovim starim kalupima. Recimo u Egiptu, u muzeju, sam vidio takve kalupe isto, što su nađene u grobnicama, u piramidama. A šta su oni pravili? Oni su isto te medenjake, obožavali su medenjake, su obožavali ti carevi, šta ne znam, već koji je o to. Za vreme Ramzesa II. Su bile radionice koje su više hiljada radnika zapošljavale. Onda je bio taj zanat najrazvijeniji. Iz Egipta su Rimljani, kad su pokorili Egipat, ne, oni su doneli, Rimljani su doneli u Evropu. Onda se tek počeo za vreme Rimljana širiti u Evropi taj zanat. I onda je kasnije preraženo na sa šarama, da se šaraju. Naravno je Nemačka bila razvijena, Bajerska, Nemačka, Češka isto jako bila razvijena u tom zanatu. Znači, samo licija sa zanatu. Koliko je duga tradicija u vašoj porodici? U našoj porodici deda je počeo u Somboru 11. godine. Ranije je bio šegrt, 911. godine. Dede je radio, pa je otac moj nastavio, posle oca i ja. I sad, hvala Bogu, sin je nastavio. Aleksandar on je nastavio i on već radi 3-4 godine kako on samostalno radi. Kakvu priču znate o ovim kalupima? Pa te kalupe je dede još nabavio, polovne negde nabavio, to je kad je bio u Frentu. Kod nas se Frent zove kad se ide kras zanat, kad se ide na drugo mesto naučiti. I dok se vi bili, oni su bili 3-4 godine šegrti, pa kasnije kalfe. Ali majstor ih ništa nije naučio, samo što su oni mogli sami da ukradu, kako da kažem, da vide da ukradu. I da oni su išli u Frent, išli su po raznim državama, su išli kod drugih majstora da nauče. Od ovog malo nešto nauče, od drugog, radili su po 2-3 meseca, tako da bi nešto od ovog malo uzeli do onog, recimo sveće baš u Beogradu ili gdje je naučio sveće da pravi. Ajde mi kažete sad, da malo pričamo o Frentu, pominjamo često taj izraz u našim emisijama. To se tako zvali, da. Jeste. A kakve su obaveze tih, uslovno rečeno, učenika koji su išli da nauče da ukradu zanat, kakve su njihove obaveze prema majstorima bile? Pa, dok je bio šegrt, 3-4 godine, roditelji su morali svake godine jedno debelo svinče dati majstoru. Jer tamo su i stanovali, normalno, tamo su stanovali, dok su bili šegrti. Onda su oni plaćali, učenici su morali plaćati. Znači, što su pojeli tamo za godinu dana, oni su morali da plati, njihovi roditelji su platili jedno debelo svinče majstoru svake godine. Svaki šegrt, kako mi bilo tamo više šegrte. Recimo, deda je moj imao 7-8 šegrte najmanje i troje četvore kalfi. Kalfe, to su znači već kvalifikovani radnici. A samo su kalfe išli u Frent. Šegrati nisu mogli ići. Znači, kada je već koliko toliko ispekao zanat, onda je taj Frent išao, to se tako zvalo, da se ide kod tuđih majstora, se douči još. Specijalizacija? Tako nešto, da se danas ne rečemo tako. I gde je deda ove kalupe kupio, nabavio? To je Češko, ja mislim da Češko je Mađarska negde. Radio je on u Kaloči, radio je Bodrogu, je radio... Dosta i u Češkoj bio, u Slovačkoj isto. Koliko procenjujete starost? Starost je sigurno preko 200 godina, sigurno. I on je polovno njih doneo 200 godina. Možete, kažem, u Kairu, u muzeju imate isto takve kalupe, jako slične. Samo su drugačije živote, ima tigrova, ima isto tako rezbareni. I u nacionalnom muzeju u Kairu. U čemu je razlika između ovih kalupa drvenih i... Ovih koje danas... Pa kažem, te drvene kalupe, to recimo kad ste testo ubacili, testo kad se ubaci, on se izravna, dobro se natapka, mora biti tvrdo testo, i kad se to nabije tu, onda već automatski dobije te šare, ta rezbaranje dobije se, to je u stvari negativ, i kada okrenete dobijete pozitiv, okrene se, obraže se i
stavlja se peći. Premaže se, može belančenom, ne mora. Može i čistom vodom samo. Ispeče se, znači to su bile veće šare. Znači nije bilo tako šaranje kao što se ove, nego samo to. Međutim, to ne koristi se, ne radi se. Počeli ste priču o testu. Kako testo vi pravite danas? Testo mora biti, znači, šećera i meda u kombinaciji 30%. Med i šećer i 60%, ili 70%, 72% brašna. Brašno mora biti 400, znači i ne smije biti oštro brašno. Za ovo ne smije biti oštro, nego ono meko brašno. Znači tip 400 meko. To je najbolje idealno za njih. Može i od ostalog, ali to je idealno za njih. Testo se normalno par dana ranije spremi. Idealno da sazreva 14 dana. To je idealno. Sazrevanje da sazrije med, šećer, voda da se spoje. I onda tek ide na pečenje. Međutim, ne koristimo više tako 3-4 dana unapred. Zamesimo i onda... Jel stoji zamešeno ili ga... Stoji zamešeno, tu je mašina. Treba ga premesiti? Ne, ono, svaki dan uključite malo da radi, 2-3 puta. Malo da proradi i onda ga opet pustite da miruje. Treba da miruje. I ide Znači, ništa životinjskog porekla nema u njemu. Zato su naši medenjaci posni. Rok trajanja je, recimo, za medenjake, prave domaće medenjake, godinu i po dana. I sve ovo što nam pokažete ovde je jestivo? Ovo je sad sve momentalno jestivo. E sad, ako nalepimo sliku ili oni koji njih imaju tom papire gore, ili nalepimo sliku ili ogledalo, znači, automatski nije jestivo. Znači, koristi se prodaj kao suvenir. Kao suvenir, oni mogu da stoje ako ne dobiju vlagu 10 godina. Mi ih kada ispečemo, onda se premaže, suši se nekde tako, 10 dana se plus sušeš, ovako na daskama, se suši i kad se osuše, tek onda ide šaranje. Prirodno sušenje? Prirodno sušenje, obaveza prirodna. I može si u rernama, ali nema potrebe, mislim, koliko je potražnja. Kakve oblike i koje motive radite? Pa radimo, srce radimo, 23 vrste srca radimo. Onda radimo konje, 10 vrsta, znači od malih konjića pa do najveće. Radimo lutke, također papuče od broja, šta ja znam, tako mali, pa do 43 stvari imamo broj 43, imamo čak i veće. Ono za prave papučare, tako velike papuče pravimo. Mislim, to smo radili za sajmove i velike papuče, velike srca. Dobro, a ko su mušterije? Mušterije, pa čujete, najviše... Recimo, sad dolazi Valentinovo, sad će muškarci uzimati. Onda, muškarci... Prvo tri reda. Ne znam koliko će biti redova, daj Bože da je više. Da ima više zaljubljeni. Muškarci sad za Valentinovo uzimaju. Onda deca uzimaju. Onda za poklon se jednom drugima, za pažnju, šta je znam. Srce je znak pažnje, znak ljubavi, znak pažnje. A koliko se sačuvao taj običaj da se neki liciderski proizvod poklanja? Poklanja, recimo u Kupusini, to je selo kraj Sombora, odakle je moja žena iz Snaja poreklam. Tamo moma kupuje srce kupuje devojke. I dođe kod nas, recimo otvoram tamo štand jedan, dođe kod nas, plati srce i kaže toj devojki da predamo srce. E sada, posle podne, kad počinje ta slava, njihova posle podne dolaze, onda mi predajemo devojke srce i kažemo od koga je. I sada ako devojka primi, a onda znači da će biti nešto od... Ako ne primi, znači neće biti ništa. Ne treba momak devojki. Znači, izbjegava, direktno momak izbjegava sramotu ili nešto da je zapita žensko. Ako stidljiv malo dođe kod nas, kupi srce, mi damo devojki. Bila je devojka koja je dobila 3 srce. Pa da patentiramo... I primila je sva 3. Šta mislim, majstor? Mi to patentiramo u našoj emisiji pa da se jave gledalci... Da, ko hoće... Da kažu gdje treba, mi ćemo odnijeti. Ako nemate vi vremena, evo pola ćemo, ja ću... Važi. Malo ćemo deći cijenu da iš gole... Kucamo, dobar dan. Da, izvolite. Objasnimo zašto smo došli. Da. Nije problem. Da ne pukne bruka. Ko kupuje konjiće? Konjiće pa deca, roditelji kupuju deci, deca voli same i kupuju. Recimo na vašarima, na stočnim vašarima, kad je stočni vašar negde, onda muškarci kupuju deci svoje unučadima ili sinovima, sitnije deci. A lutka sa ogledalom? Lutka sa ogledalom, to kupuju se devojčicama, ne? To se devojčicama kupuju. A srce već ono malo zaljubljeni ima. Ženi ponese, tašti ponese. A pretežno tašte kupuju papuče za zetove, znate.
Kaže, zete moj, papučar si. E sad kad dobije veću papučar, onda je veći papučar. Kad dobije manju, onda... Čime šarati? Kako farbati? Farbanje je želatinom. To je sve farbano želatine. To se bojadiše sa prehrambenim bojama, znači bombonske, anilinske boje. Se koriste, znači, pretežno je žuta i crvena. Za srce je samo crvena. I onda ide tim šlagom. Ukrašavanje ide šlagom. To je isto na bazi želatina, šećera, sirupa i skrobnog brašna. I pretpostavljam jedno dobro iskustvo i slobodna ruka. Da, trebate. Ne, trebate imati malo smisla. Zato malo volje. Mislim, može da se napravi od njih. Od testa i od šaranja. Jeste išli po vašarima, po pijacama? Gde prodajete? Samo okoline Sombora. Znači, sela oko Sombora. Dalje ne idem, ne volim. Imam koji su nakupci, dolazi, kupuju na veliku. Znači, da bi jeftinije. Kao što ste vi malo pre rekli, da idemo, da kucamo napola. E, baš tako. Upola cena i dajem i onda ne volim dalje od Sombora, volim biti uveče kod kuće, po mogućstvu. Sa porodicom, mislim, ceo dan radimo, stalno smo... I onda kad je nedelja, znači vašar, uveče da smo kod kuće. Naše proizvodi su svuda po svetu. Dobili smo pozdrave iz Kanade, iz Australije, da su primili naše srce iz Nemačke i šta ja znam. Sude primaju i primam, znate kad kažem, pa majstor je stvarno divno to je. Pa doće tamo, pa tamo pravite. Vidiš tamo, ja sve Sombora, ne volim.